Generalni direktor sam u Agriseru od 2016. godine. Ovo mi je iskustvo jedinstveno i veoma izazovno, zato što ovo što radimo, ovo je pionirski projekat gde bukvalno započinjemo jednu modernu proizvodnju i industriju lešnika u Srbiji. Firma Agriser je osnovana 2014. godine prvo u Beogradu, da bi zatim u 2015. godini kupila 700 hektara poljoprivrednog zemljišta ovde u mjestu Aleksa Šantić i od te godine prebacila kompletno svoje poslovanje i sedište upravo u Aleksi Šantić. Ferrero ima dosta jako i snažno tehničko znanje i iskustvo iz oblasti proizvodnje lešnika, tako da svi naši zaposleni koji su uključeni direktno u ovaj posao imaju mogućnost da budu obučeni, da saznaju o svim tim novim načinima proizvodnje i jednostavno da na taj način napreduju i profesionalno. Atarski put koji je prilazni put ka Agriseru, grad Sombor je prvu fazu tog puta izvršio rekonstrukciju, asfaltirao prošle godine i planirano je da se u narednom periodu ta druga faza završi, što će nama biti veoma bitno i značajno za naše buduće planove investicije, obzirom da ovde treba da izgradimo taj pogon i postrojenje za sušenje lešnika i za skladištenje i jednostavno za tu infrastrukturu i logistiku jedan put asfaltiran je veoma bitan. Jedan od razloga zbog čega smo i došli u Sombor jeste upravo ta neka tradicija u poljoprivrednoj proizvodnji koju Sombor i njegovi poljoprivredni proizvođači imaju, što znači da oni vrlo dobro znaju šta rade i da su veoma dobri proizvođači i takođe ovde su izuzetni agroklimatski uslovi za uzgoj lešnika.